Ajde, dođi mi doma pušit kunac. Bolje da nisam. A, ovo su pušali isto, kurac. Kak je dobro dok te spama tu. I onda ti još ti se ne očita sve pa to već žene gola ovdje na igrici. Da. Kak je dobro ti se ne očitava. Jeste kad čuli za onu marku bicikla Rog? Ne. Uglavnom postoji marka bicikla koja se zove Rog. Rog. I taj frajer, imam babu nekakvu, kaj je to napravio, znači taj vlasnik tog bicikla, no ko je proizvođač, kak da to velim više. Dobro. Znate kako se zove baba? Ne znam. Baba Rog! Evo te Isus. Kako sam ja poremećen znači. Sjaka, 100%. Ja i Jankan, ko prizna, pola mu ste prašti stavio. Kak je moguće da ti je kak se zove? Da ti je Rocket League radio čisto okej, a PUBG neće. Ne, kompjuter me cijeli u kurcu danas, od kad me je ventilator opal, ne znam, evo. Kako si to rekao, onako da je to normalno, ti ventilator opadne u PC-u. Danas mi nešto kom šteka, od kad mi je opal ventilator. Ja ću samo ući u muški WC zato što... Ništa. Još ni Ne, zvanja ne, u nemaš. ženskom ima luta, buraz. Sve ja moram sam, sve ja moram ići. Zakaj je u ženskom WC-u onak... Sickle, kako se to zove, mačeta, nije to mačeta. Pa ko? Good for shaving. Pa ko? Piše. Oj, curice i šumice, haljine. Isuse Bože! A jebo mame, nećeš ti uz ono doći. Kome? O, ima mačetu, alo, ganjaj me. Imam ja crowbar. Gađaj ga. Čekaj, kad ga pogodim sa crowbarom, kaj dobijem? Daj, idemo ovdje, debilo jedan. Alo. Ah, shit. Če da Ne! izgledam. Bacio na mene! 1-0-7-1. Džomba, dođi mi pomoć! A ne stigne, ja ne sam desi. Treba mi pustiti. Kaj ti je napravil? A bacio je mačetu u mene. Daj ne seri. A prvo me udario pa onda. Pazi! Alo, narine. Kak su loši frajeri. Gle, ne mogu. A smeta mi ovo. Lik je izgađao retrovizor, znači 0-7-1. retrovizor je dobio znači svoje, znači ono kaj je trebao dobiti, znači kako je bio loš retrovizor. Tako je. Znači uništio se taj Tako je. retrovizor. Tako je. Da si imao bombu bacio bi jednu. Ma u retrovizor direkt. Napravio si ono 600 damage na retrovizoru. Samo.